Dobar dan svima. Nešto sam se zadremala, iako mi to nije svojstveno, ali evo petak popodne pa sam se opustila. Htjela sam malo da pričam o tome koliko smo svi različiti, naše osobine ličnosti, naš karakter, ispod toga kao temelj naš temperament i kako sve te različitosti imaju baš mnogo smisla, iako nas nekada nerviraju. Jutros pratim ćerku na ekskurziju, gledam onog vozača autobusa, fin, normalan, mlađi čovek, deluje veoma sposobno i pade mi na pamet kako ja nikada ne bih mogla da se bavim tom profesijom profesionalnog vozača, iako vozim svakodnevno auto. Kao što nikada ne bih mogla da budem ni hirurg. Jednostavno, ako se ja nisam naspavala i ako mi druge ovce nisu na broju, slaba bi tu vajda bila od te odgovornosti za vožnju. Šalim se kada pominjem i hirurge koji nemaju naravno veze sa profi vozačima, oni imaju onu agresivnu, hladnu emotivnu crtu koja nam u privatnom životu verovatno nikako ne bi odgovarala. Ali ako tražimo nekoga da nas stručno, ne emotivno operiše, itekako tražimo takvog hirurga i nalazimo ga naravno među hirurzima. Sitničavi ljudi, ovako za druženje možda bi vas nervirali, ali da vam takav čovek, koji se još razume u finansije, organizuje vaš budžet, plan, štednje, trošenja, kredita, čega već, takav čovjek vam baš treba. Svadljivi ljudi, nekada veoma teško družiti se sa njima, lako planu, glasni su, ali ako vam treba odbrana neka, da se na poslu borite za nešto, takve lepo gurate u prve redove. Ako vam treba takođe neki onako malo agresivni, odvojen od emocija čovek, advokat, baš takav vam treba, a ne neki onako njanjavi, sav popustljiv. Pekar sa različitim bioritmom od vašeg, koji je noću veoma oran za rad, ja to ne bih mogla da radim iako jesam noćna ptica, ili pak neko ko ustaje u cik zore i oran je za rad, što takođe nisam, kad li radim onda. Tako da, sve te različitosti, kako nas je stvorio Bog, priroda, geni, majka i otac rodili, kako god vi to razumeli, tumačili i prihvatali, to je potpuno do vas i meni zaista svejedno, za mene je sve to isto. Veoma imaju smisla, zdravo Bale, veoma imaju smisla i svi treba da postojimo tako različiti da bismo mogli da ispunjavamo svoju svrhu. Ja sam veoma intuitivna, zanimaju me ljudske sudbine, ljudske priče. Sećam se kad sam krenula da radim, pa kad neko dođe, pa kad plače kod mene u ordinaciji, ja sam bila počastvovana kako neko meni priča o nekim svojim toliko privatnim stvarima. Tako da, za druženje, za te bliske odnose, naravno, biramo ljude koji su nam slični, koji nam prijaju, ali što se tiče obavljanja raznih poslova na ovom svetu koji postoje, baš treba da smo različiti, Bole, smetaš, i nemojte da vas različitosti iritiraju. Pozdrav!